Ovaj projekat postoji već nekih 10 godina, tačnije od 2003. godine. On okuplja mlade ljude od 18 do 25 godina iz Srbije, sa Kosova i iz Holandije. Tema projekta je da se istraži kako kulturne, političke i društvene razlike utiču na stvaranje konflikta, takođe akcenat je na medijima, na manipulaciji medija, kao i na evropske integracije. Program obuhvata dve razmene, jedna od njih je bila u avgustu u trajanju od 5 dana u Beogradu, a druga razmena je treba da se održi u Holandiji i trajeće 7 dana. Nekada u prethodnim projektima je bila razmena i na Kosovu, međutim ne znam tačno iz kog razloga ove godine to nije bio slučaj. I ovaj program je finansiran od strane Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije, Hajela fondacije i Evropske unije. Na ovom projektu učestvuju tri organizacije iz svake zemlje po jedna, Linking Europe iz Holandije, sa Kosova to je Integra i Omladinski odbor za obrazovanje iz Beograda.